Poštovani gledalci, dobroveče. Večera ćete pratiti još jedan susret Marice Bjelobabe i Bratislava Petkovića. Sinoć su završili emisiju sa malom razlikom u poenima u Maričinu korist. Šta će doneti večerašnje TV slagalice našim takmičarima, vidjet ćemo. Bratislava je večeras na poziciji plavog takmičara. Dobroveče. Dobroveče. Nadam se da ste bolje raspoloženi, nešto niste bili sinoć na kraju slagalice, onako na visini, što bi se reklo. Ali... Kad se izgubi, naravno. Pa dobro, nije. Zajte minimalna razlika. To može da se ali srećan sam što ipak gubim ovako lepe devojke, mlade, pametne. Pametne, to je dokazala, dobro. Samo da podsjetimo, vi ste diplomirani inženjer elektronike, otac tri ćerke, sve vas zanima osim muzike, ali ja se sećam da sinoć bilo poena baš za pitanja iz domena muzike. Dobro, dobroveče i vama, Marice. Dobroveče. Evo, nahvalio vas je protivnik. Zahvaljujem se protivniku na lepim rečima. Da mi tu ništa ne dodajemo. Ništa. E, dobro, dobro, vi ćete to sami. Vi ćete otprobać. Sami dokazati, da. Pa eto, dobro. Da počnemo onda. Evo slagalice. I sada ćemo vidjeti prva slova, a odabraće ih Bratislav. Izvolite. Stop, stop, stop. I A. Stop, B-a. Stop, stop, R-t. Stop, stop, R-p. Stop, I-z. Stop. G-b, vreme. Bratislave, koliko je slova u prvoj reči? Prebrite. Mislim, 10 da ima. Dobro, važno je da ih prebrojite, 10, dobro. Kako je kod vas, Marice? 8. Da čujemo reči. Razgrabiti. Razgrabiti, vaše? Paraziti. Dobro. Prihvatamo vašu reč razgrabiti, naše razbi briga i sadrži 10 slova. Vidjet ćemo sada slova namenjene za drugu reč, a odabriće ih Marice. Stop, stop, stop. Tm. Stop. Stop. Au. Stop. Stop. Z i. Stop. Stop. Njr. Stop. Stop. Avo. Stop. Z a. Vreme. Marice, da li je više od 8 slova u drugoj reči? 8 slova. 8, kao i prošli put. Kako je kod vas, Bratislava? I kod mene 8. Da čujemo reči. Zauzimanja. Zauzimanja, vaše? Zamarati. Nažalost, Marice, ne možemo da prihvatimo vašu reč. Zato sam i rekla malo čas, Bratislavu, važno je da se prebroje slova. Jer iako je reč validna, ako ima veći broj slova od prijavljenog, to se ne prihvata. Stoga, prihvatamo Bratislavljevu reč zamarati, a naša je zamrzavati i sadrži 10 slova. Neće biti problema tokom druge igre, to igra moj broj. Bratislave, vi počinjete večeras. Izvolite. Stop, stop. Stop. Dakle, broj pritražimo je 245 i tom prilikom koristimo brojeve 9, 3, 3, 4, 20, 25. Vreme. Stop.
Koji broj prijavljujete, Bratislava? Tačan broj. A vi, Marita? Tačan broj. Odlično. Slušamo, Bratislava. 9 puta 25 plus 20. To je to. Odlično. Isto je računao i kompjuter, isto kao i mi. Evo nas brzo, na početku drugog dela igre Moj broj, da vidimo Maričin broj. Stop. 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 644, stop. A u ponudi su brojevi 5 i 9, stop. 3 i 2, stop. 15, 75. Vreme. Marice, da li ste i sada došli do tačnog broja? Nažalost, ne, 639. A vi, Bratislave? 645. Izvolite, da vas čujemo. 9 puta 75 minus 2 puta 15. To je postupak, dobar postupak za broj koji ste prijavili, a do broja 644 se dolazi na ovaj način. 75 puta 9 minus u zagradi 15 plus 2 puta u novoj zagradi 3 plus 5 zatvorene obe zagrade. Vidimo kakve će nam uzbuđenja doneti igra Korak po korak. Ovako je počinjemo večeras. Postoji i njihova južna verzija. Bratislav? Dalje. Izvolite li, Marica? Amerika. Nije. U imenu su nekadašnjeg stadiona. Šta kažete? Dalje. Dalje. Idemo dalje. Imaju svoj rog. Bratislava? Možda nosorog? Ne. Afrika? Nije. Imaju svoju tundru. Izvolite. Dalje. Dalje. Evo novog koraka. Imaju svoje skijanje. Možda Alp. Morate se javiti. Alpi, Alpsko. Upravo tako, to su Alpi. I evo preostala dva koraka. Prešao ih je Hannibal. Najviši vrh julijskih je Triglav. Stadion Dele Alpi na kom je igrao Juventus i imamo Južne Alpe na Novom Zelandu. Dobro, 11 poena, odlično. Ali da vidimo šta će doneti drugi deo ove igre. Vi ste sada u prednosti, Marice, stoga puna koncentracija. Počinjemo. Bila je devojka. Dalje. Dalje. Idemo dalje. Bila je Ančika Dumas. Dalje. Dalje. Evo trećeg. Kad je bila Anđa, bila je i Ofelija. Dama. Ne. Dalje. Bila je prekobrojna. Dalje. Milena Dravić. Tako je, to je divna Milena Dravić. I evo koje bi vas rečenice svakako dovele do nje. Bila je Hasanaginica, u Metli bez drške je bila Dušica, njen životni partner bio je Dragan Nikolić. To je Milena Dravić, za vas 16 poena, Bratislave. I već smo na početku skočka. Evo prve Bratislavljeve kombinacije. Tri zvezde skočko. I u njoj dva pogođena simbola. Zvezda, pik, pik, skočko. Opet dva, ali sada jedan nije na dobrom mjestu. Herc, zvezda, herc, skočko. Jedan pogođen ne na tačnoj poziciji. Zvezda, pik, zvezda, pik. Tri pogođena simbola. Zvezda, pik, zvezda, tref. To su tačni simboli, ništa ne nedostaje osim tačnog rasporeda. Zvezda tref, zvezda pik. E sad, defenzivno, ništa ne nedostaje. Naprotiv, uvećali ste svoj rezultat za 10 poena.
Sada je Marica na potezu. Ovo su simboli u njenoj prvoj kombinaciji. Pik, pik, herc, herc. Jedan pogođen na četiri herca. Jedan pogođen. Herc, tref, skočko, skočko. Dva pogođena. Herc, tref, karo, karo. Jedan pogođen. Herc, zvezda, zvezda, skočko. Odlično, Marice. To je ta tačna kombinacija i za vas novih 10 poena. Evo što ćemo spajati u prvom delu spojnice životinja, čime počinje na slovo G i tip kome pripadaju. Bratislave, šta je grgeč? Riba. Tako je. Gibon? Čovek, koliki majmun. Odlično. Gerbil? Krokodil. Ne. Gavijan? Požurite. Pazite. Krokodil možda. Tako je. Gekon? Gekon je glodar. Nije. Gazela? Antilopa. To je to. Gundelj? Insekt. Odlično. Gvanako? Ptica. Ne. Grizli? Medved. Tako je. I guaruana? Gušter. Ne. Pa dobro. Nije loše. Koliko je to? 6 poena. Dobro. Marice, hajte da pokušate i vi. Gerbil? Kamila. Ne. Gekon? Gušter. Tako je. Gvanako? Ptica. Ne. I guaruana? Kamila. Ne. Dobro, jedan poen. Evo mi ćemo povezati. Gerbil je glodar, gvanako kamila, a guaruana ptica. Dobro, tako smo završili prve spojnice. Evo šta je zadatak u drugom delu ove igre. Zadatak je povezati latinske reči i domaće sinonime, a sve prema rečniku Ivana Klajna i Milana Šipke. Marice, oscilacija je? Raspršivanje. Ne, aplikacija? Primena. Tako je. Saturacija? Saturacija. Raspršivanje. Ne. Bifurkacija? Račvanje. Tako je. Kongregacija? Prilagođavanje. Ne. Deterioracija? Pogoršavanje. Tako je. Inkriminacija? Optužba. To je to. Pulverizacija? Zasićenost. Ne. Modulacija? Raspršivanje. Ne. I nidifikacija? Gnježđenje. To je to. Pa dobro, lepo. Koliko je to? 2, 4, 5 poena. Pa dobro, dakle i vi imate šansu za 5 poena. Oscilacija je? Njihanje. Tako je. Saturacija? Možda zasićenost. Tako je. Kongregacija? Raspršivanje. Ne. Pulverizacija? Da je to raspršivanje možda. Jeste. I modulacija? Prilagođavanje. Tako je. A kongregacija je bratstvo. Ako nešto nismo znali, naučili smo tokom prethodne igre, a tako će biti i tokom naredne igre, a to je ko zna, zna. Evo prvo pitanje. Koje selo u opštini Odžaci je bilo domaćin Tamburica Festa dok nije prebačeno Novi Sad? Bratislave? Možda Debeljača. Ne, šta vi kažete, Marija? Karavukovo. Deronje. Deronje, tamo se svirala Tamburica. Evo drugog. Koji latinski sinonim se koriste za udove? Recite, Bratislava. Ekstremiteti. Odlično. Otvorit ćemo i sledeće. U kojoj zemlji u drugoj polovini 18. veka otpočela industrijska revolucija? Brži je, Bratislav. U Engleskoj. Da, Velika Britanija. Tako je. Evo novog, četvrtog po redu. Koliko ima modernih sazvežđa, a isto toliko dirki ima standardni klavir? Bratislav. 88. Je li moguće da opet znate u vezi sa muzikom? Mislim da pamtim brojeve. Dobro, aha, dobro, dobro. Ja sam mislila da je tu neka tajna. Dobro, da. Važno je da ste osvojili poene. Evo nove prilike za to.
Koja teorija je u izvornom naslovu američke TV serije koja se kod nas zove Štreberi? To je teorija velikog praska. Otvaramo šesto pitanje. Arthur Stritton i Sidney Nolan spadaju najznačajnije slikare koje države? Obojci dolaze iz Australije. Evo sedmog. Koju zemlju je dva put na pesmi Eurovizije predstavljala Karolina Gočeva? Opet je Brže Bratislav. Makedoniju. Tako je. Novo pitanje pred nama. Koji hemijski element je nazvan po Stokholmu? To je holmijum. Evo pretposlednjeg. Koji planinski lanac se proteže granicom Teselije i Epira, zbog čega ga zovu kičmom Grčke? To je Pind ili Pindske planine. I evo posljednjeg. Koji krilni centar je bio prva zvezda Sacramento Kingsa, dok su tamo igrali i Divac i Stojaković? Bratislava? Mislim da je Weber. Tako je, Chris Weber. I sada ćemo početi asocijacije. Prvo polje otvorit će Bratislav. G4. Dakle, počinjemo od polja G4, za kog se krije kao pojam usta. Dalje. Marica? G3. Nos. Pod G disanje. Tako je. Ćete probati konačno. Konačno. Škrgi? Ne. Otvorite polje. V4. V4 ste rekli? Da. Dobro. Lajdenska. Po dve boca. Tako je. Možda kiseoni konaš. Ma kako da ne, odlično. A preostala rješenja, Jean-Michel 8 i ova koja ste vi i Marica pogodili, boca i disanje, to nas sve dovodi do kiseonika. Evo zašto. Jean-Michel Jarre se proslavio albumom Oxygen, u prevodu kiseonik. Atomski broj kiseonika je 8, boca sa kiseonikom i kiseonik je neophodan za disanje. Da vidimo sada koliko brzo će naši takmičari rešiti i drugu asocijaciju, a ovo je njen početak. B4. Makaze. Pod B šišanje. Nije. B3. Cveće. Dalje. B2. Botanička. Pod B bašta. Tako je. Konačno možda staklo, staklena. Nije. G4. Smetnja. Možda G-veza. Ne. G3. Denis? Pod G napast. Tako je. Konačno možda bube. Ne. V4. 1-9-3. Vatrogasci možda. Tako je. Sada konačno. Možda merdevine. Ne. A4. Talin. Konačno, možda plamen. Nije. A3. Fauna. Možda Estonija pod A. Nije. A2. Boginja. Pod A flora. Tako je. I još nam dajte konačno, Marice. Možete li? Dalje. Bratislave, vi? Dalje. Flora, bašta, trogasci, napast. Dalje. Da bi moglo biti. Do kog pojma vas dovode ova četiri pojma koje imate? Dalje. Marica, je se ukazalo rešenje? Ne. Nije. A vama, Bratislave? Ne. Nije. Crevo je konačno rešenje. Evo i zašto. Crevna flora, baštensko crevo, vatrogasno crevo, film Crevna napast sa Jimom Carreyem. Takmičenje u našem jubilarnom ciklusu kojim obeležavamo 25 godina TV Slagavice nastavit će Bratislav Petković zato što je osvojio 245 poena dok je Mariza sakupila 118 poena. Pa čestitam. Sad ste pokazali svoje znanje, čini mi se onako u punom svetlu, u punom sjaju, o čemu naravno i svedoči rezultat. Jeste li sada zadovoljni? Pa jesam. Svakako čim čak pobedi, odmah je zadovoljni, mislim, nema. Dobro sam krenuo, to je činjenica da je to mnogo bitno. Psihološki moment, kako počne onda. Da, pa dobro.
Čestitam što nastavljate dalje. Marice, nažalost, moramo se oprostiti. Je li kod vas odigrao ulogu taj moment da nije baš krenulo sjajno na početku i onda... Pa tako je. Ti prvi trenuci su presudni, ja mislim. I onda se poljulja i samopouzdanje, a i koncentracija. Da. I čestitala bih ovom prilikom i protivniku. U daljem takmičenju navijam za njega, tako da nadam se da će dogurati dole. A, to je lepo. Dobro, vama je bilo lepo kod nas. Tako je. Drago mi je. Kad god se sećate TV Slagalice, na to će vas podsetiti knjiga koja je pred vama, od ovog trenutka je vaša. Hvala. A nju vam daruje izdavačka delatnost Radio Televizije Srbije. Reč je o zbirci narodnih poslovica u poljoprivredi koje sakupio tematski grupisao Milan Vlajinac, jedan od zaboravljenih umova Srbije, a čije dragocene knjige objavljujemo u ediciji Rara. Vi ste dobili knjigu čiji je naslov Poljska privreda u narodnim poslovicama. Hvala. Nema na čemu. I na ovom mestu završavamo večerašnju TV Slagalicu. Uvek sa pozivom da nas pratite i sutra uveče, jer se nastavlja naš jubilarni ciklus. Ponosni smo na činjenicu da zajedno sa vama slavimo 25 godina TV Slagalice. Vidimo se sutra uveče. Svako dobro vam želim.